I evo nas ponovo na Partizanskom putu, to jest na izlasku sa Partizanskog puta po pozivu direktora Baneta Tomića, direktora rudnika Bakra Majdanpek, a zbog našeg obećanja i našeg, a i rudnika Bakra, evo nas ponovo ovde. Znači, usput smo zabeležili neke novine koje su nastale na ovom putu. Tu je sa nama ponovo gospodin Bojan Jovanović, saobraćajni inženjer, pa bismo malo da nam on priča o tome od prošlog obilaska do sada, šta se sve uradilo na putu. Pa dobro, odnosu na prošli put postavili smo znači, veći broj saobraćajne signalizacije, što se može vidjeti po samom snimku. Nalazimo se tačno gde će biti skretanje, kod znači petlje 5, odnosno kod fabrike cevi. Ovde postoji znači strelica za pravo koja će biti skinuta kad se put znači otvori na putnom pravcu pravo. Na rastojanju 4 km biće rampa kod tunela gde će biti zatvoren saobraćaj u tom pravcu. Odavde znači skrećemo desno i ulazimo posle kod mosta levo, gde postoji znači, tabla za skretanje prema Majdanpeku i Negotinu i u sam ulaz u Partizanski put takođe postoji tabla za skretanje levo da ljudi znaju gde treba da idu. Ograničenje brzine je na većem delu puta 30, osim na kritičnim mestima gde će biti postavljeno 20. Danas, u toku dana, bi trebalo da budu postavljeni maltene svi znakovi, tako da smo mi spremni. Da, videli smo, ima puno znači delova koji su nasuti, koji su skoro završeni, da. Za razliku od onog prošlog puta kad je bilo puno više radova. Da, takođe je obezbeđena i cisterna, mislim da se to i vidi, da je put zalivan kako bi se smanjio uticaj prašina. Takođe bi napomenuo da su većinu saobraćenih znakova rađeno u rudniku, znači u takozvanoj centralnoj radionici sa odgovarajućim stručnim timom. Biće postavljeno oko 90 saobraćajnih znakova u skladu sa glavnim projektom. Thank you.
I ovo je bila još jedna reportaža o partizanskom putu. Sa novim informacijama koje budemo imali, mi vidimo se i čujemo se ponovo.